sam se na odluku zato što mislim da je to dobar sport i zato što mislim da ću da budem dobra u tome. I mislim da bi uvek mogla da idem na odluku. A prijateljice? Drugarice? Pa imam dve drugarice, jedna koja se sad upisala, a druga što ide sa mnom.